Ćao, nastavljamo sa vežbama za trbušni zid. Kao što smo pomenuli do sad, vežbe za trbušni zid su, pored estetskog momenta, jako bitne zbog korektivnog momenta. Drži nam cela leđa ispravljena, ne dozvoljavamo da se pogrbimo, iskrivimo i u svakom slučaju drži nam celu posturu leđa. Nastavljamo sa gornjim trbušnjacima. Prva varijanta. Ruke su pod stražnjicu ili pored tela. Ako stavimo pod stražnjicu, bit će nam malo lakše. Ako stavimo pored tela, malo teže. Opružena noga pravo, samo iz kukova, hop, trudimo se da idemo ka plafonu. Kad je opterećenje, izbacujemo vazduh. Sljedeća vežba, jedna noga pravo, opružena ka plafonu, prsti ispred nas, dodirujemo, hop, smenjujemo svaki put nogu, hop, noga malo više, trudimo se da dodirnemo prste na nogama. Kad je opterećenje, vodite računa, nemoj da se grčimo, idemo pravo, idemo ka plafonu, odnosno ka prstima. Brada gore. Svaku od ovih vežbi radimo 8 do 12 ponavljanja, ako radimo na ponavljanje. Ako radimo na vreme, samim tim malo je veće opterećenje i teže, radimo na 30 sekundi. Radimo 30 sekundi, odmorite 30 do 45 sekundi i nastavljamo opet. Tako da se radi 3 do 4 serije. Vidimo se.